Tuga za otadžbinu. Velika zelena polja i šareno mirisno cveće, kad se setim na trenutak toga, iz oka mi uvek suza krene. Gde god da krenem, sećanje me tamo vrati i ništa mi ne pomaže i uvek jako pati. Što me tamo nema, što nema više onog veselja, što se sve izgubilo u magli, što su prošli oni moji dani. Kada sam bio pored vas i pevao od sreće na sav glas, gde se sad sve to izgubilo, voleo bih kad bi se vreme vratilo. Kad bi se u otadžbinu vratio i baš tamo gde sam se rodio, gde sam rastao i vazduh udisao, za to sam onda živeo. Za to sam onda slavio i srećan uvek bio, svaki dan uspomena ostala, mirna, tiha i prebledela. Moja stara kuća i moj skromni dom, tamo sada retko prođem, tamo gde sam bio samo tvoj. Nijedno sunce nije kao tamo što je, nijedna duga nije imala onakve boje, nijedno jutro se ne budi cvrkutom ptica, nijedna druga nije sijala kao moja ulica. Nijedno nebo onakve zvezde nije imalo kakve sam ja iznad moje kuće gledao. Nijedan mesec se nije smejao i sijao, nigde u takvom miru i tišini nisam uživao. Nigde takvih komšija, nigde dobrih prijatelja. Sve se sa vremenom izgubilo, sve sam to ja nekada imao. Sad mi samo ostaje da patim, sudbina je baš morala da me kazni. A suza mora nekad i da padne, sve dok mi novo jutro ne svane. Tuga za otadžbinom sigurno najviše zaboli, pašće zadnja kap u reku, proći će život, a sve će ostati puste želje i snove.